aktuelnog uživo izbjeglice. Apelujemo protiv terorizma, barikade, politički ugled, mini Schengen, sličenje investicija, saobraćaj, domaće, genijalna rješenja, pobjeda, ključne poruke iz crvene zone, tri pucnja, dobro smo. Iz Njujorka za Tanjug, za Tanjug iz Prištine, Tanjug na Bledskom strateškom forumu, iz Praga za Tanjug, iz Bukurešta za Tanjug, Tanjug u Cirihu. Tačno. Tanjug. Tanjug aplikacija. Prvi saznajte najtačnije informacije. Besplatno na Google i App Store-u. Sada i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Besplatno. Gledajte šta želite, kada želite i gde želite. K1, Kazbuka, TV Doktor i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Dostupno na Google Playu i na Apple Storeu. Aktuelnog uživo izbjeglice. Apelujemo protiv terorizma, barikade, politički ugled, mini Schengen, sličenje investicija, saobraćaj, domaće, genijalna rješenja, pobjeda, ključne poruke iz crvene zone, tri pucnja, dobro smo. Iz Njujorka za Tanjug, za Tanjug iz Prištine, Tanjug na Bledskom strateškom forumu, iz Praga za Tanjug, iz Bukurešta za Tanjug, Tanjug u Cirihu. Tačno. Tanjug. Tanjug aplikacija. Prvi saznajte najtačnije informacije. Besplatno na Google i App Store-u. Thank you.
Od sada i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Besplatno. Gledajte šta želite, kada želite i gde želite. K1, Kazbuka, TV Doktor i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Dostupno na Google Playu i na Apple Storeu. Aktuelno, uživo, izbjeglice, apelujemo, protiv terorizma, barikade, politički ugled, mini Schengen, sličenje, investicija, saobraćaj, domaće, genijalna rešenja, pobeda, ključne poruke, iz crvene zone, tri pucnja, dobro smo, dobro smo, iz Njujorka za Tanjug, za Tanjug iz Prištine, Tanjug na Bledskom strateškom forumu, iz Praga za Tanjug, iz Bukurešta za Tanjug, Tanjug u Cirihu, tačno, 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 i tačka, Tanjug. Tanjug aplikacija. Prvi saznajte najtačnije informacije. Besplatno na Google i App Store-u. Sada i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Besplatno. Gledajte šta želite, kada želite i gde želite. K1, Kazbuka, TV Doktor i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Dostupno na Google Playu i na Apple Storeu.
aktuelnog, uživo, izbjeglice, apelujemo protiv terorizma, barikade, politički ugled, mini Schengen, stoličenje, investicija, saobraćaj, domaće, genijalna rješenja, pobjeda, ključne poruke iz crvene zone, tri pucnja, dobro smo, iz Njujorka za Tanjug, za Tanjug iz Prištine, Tanjug na Bledskom strateškom forumu, iz Praga za Tanjug, iz Bukurešta za Tanjug, Tanjug u Cirihu, Tačno. I tačka. Tanjug. Tanjug aplikacija. Prvi saznajte najtačnije informacije. Besplatno na Google i App Store-u. Sada i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Besplatno. Gledajte šta želite, kada želite i gde želite. K1, Kazbuka, TV Doktor i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Dostupno na Google Playu i na Apple Storeu. Uživo, izbjeglice, apelujemo protiv terorizma, barikade, politički ugled, mini Schengen, stoličenje, investicija, saobraćaj, domaće, genijalna rješenja, pobjeda, ključne poruke iz crvene zone, tri pucnja, dobro smo, iz Njujorka za Tanjug, za Tanjug iz Prištine, Tanjug na Bledskom strateškom forumu, iz Praga za Tanjug, iz Bukurešta za Tanjug, Tanjug u Cirihu, Tačno. I tačka. Tanjug. Tanjug aplikacija. Prvi saznajte najtačnije informacije. Besplatno na Google i App Store-u. Thank you.
sada i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Besplatno. Gledajte šta želite, kada želite i gde želite. K1, Kazbuka, TV Doktor i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Dostupno na Google Playu i na Apple Storeu. Republike Srbije, poštovani ministri, vaša ekscelencijo, poštovani saradnici, poslovni partneri, kao i predstavnici medija. Zadovoljstvo mi je da vas pozdravim i poželim dobrodošlicu na svečani ispraćaj prvog leta Air Srbije za Tianjin. Posle 22 godine pauze, nacionalna aviokompanija od danas ponovo leti u Narodnu Republiku Kinu. Od Beograda do Tianjina Air Srbija će leteti jednom nedeljno, petkom, dok će se let od Tianjina do Beograda realizovati nedeljom. Verujemo, naravno, da će direktna linija između Srbije i Kine biti od velikog značaja za sve građane naše dve zemlje, ali i za građane šireg regiona Zapadnog Balkana. Od Beograda do Tianjina, četvrtog najvećeg grada u Narodnoj Republici Kini, danas će letiti Airbus A330, koji nosi ime i lik našeg slavnog naučnika i pronalazača Nikole Tesle, a u budućnosti će letovi između ova dva grada obavljati i drugi širokotrupni avion, nedavno stigao u flotu Air Srbije, Airbus A330-200, koji nosi ime i lik čuvenog naučnika srpskog porekla Mihajla Pupina. Dame i gospodo, više o samom letu i novoj destinaciji Srpske nacionalne kompanije reći će nam za početak generalni direktor Air Srbije Jerži Marek. Uvažena predsednica vlade Republike Srbije, gospodo Brnabić, poštovani predstavnici vlade Republike Srbije, ministar Vesić, ministar Memić, Vaše ekscelencijo, ambasador Chen, cenjení sradníci, partnery, predstaviteli média. Svetsky najpoznatá kineská poslovica káže, da put od hiliadu milia počínaje jedním krokom. Ovo je taj prvý krok za Air Serbiu a náš avion Airbus A330-200 očekuje šož duží put od toga čak 4 700 milia, odnosno preko 7 500 kilometra. Danas je uzazetan dan za našu kompaniju i za Beogradski aerodrom i uveren sam i za naše dve prijateljske zemlje, Kinu i Srbiju. U 14.10 iz Beograda ka Tianjin poletiče prvý komerciální let Air Srbije, tako će posle više od dve desetine nacionalna aviokompanija ponovo početi da letí u Kinu. Nije bilo lako da se dođe do ove tačke. Uložili jsme mnoho truda i rada, aby jsme danos byli ovde. Mezinárodní aviosabračaj s Kínom je už uvek ograničen a striktná pravila, koja od vyzeně pandemie koronavirusa i dál jsou na snázi. Uprko s tome už napracování pomoč vlády Republiky Srbie i veliko rozumávání kineské države i kineský vazdupohlavných dozvol, vlasti, uspěli jsme, da obezbedíme své neobchodné dozvole, čím se stvorili úslovy, da Air Srbija počne da letí do Národné republiky Kine. Pored toga,
pripreme se podrazumljanje i čitavnje s drugih internih mera, prilagodovanje standarda, kao i dolazak još jednog širokotupnog aviona, da bi kompanija mogla da obavi si dugolinijski saobraćaj na dvije strane sveta. Posebne zasluge za uspjeh ovog projekta pripadaju zaposlenim Air Srbije, koji su dali svoj maksimum da bi redovni saobraćaj između Beograda i Tjanđina postala stvarnost. Air Srbija je jedna od tijek nekolika kampanije u Evropi, koja putnicama nudi direktne letove za Kinu. Nadamo se da će direktna aviove za doprineti daljem jačanju ekonomskih, privrednih i kulturnih odnosa dve zemlje, te da će biti od značaja celom regionom širokog Balkana. Danas letimo u Tianjin, značajna industrijski i financijski centar, a u budućnosti nadamo se i do drugih strategicky vážných gradova poput Pekinga i Šangaja. Završujući, kao što jsem i počel, još jednom kineskom poslovnicom, koja káže, da se nikto nevraća sa putovanja takav, kao je bilo ranije. Putovanje, koje jsme započeli pre skoro dve godine, kada je doneta odluka, da se krene sa pripremama za povratak na tržiště Kine, pomenili je Air Srbiju. Posle uposlovanja direktnog aviosobraćaja sa Kinom, srpska nacionalna aviokampanija više nikad neće biti ista. Ona je sada dodatno porostla i osnažila se za nové poslovné poduchvate. Na kraju želim još jednom da vás pozdravím a zachvalím, što se odazvali našem pozivu i svojom prisustvom uveličali ovaj važan den. Hvala smo. Hvala. Hvala, gospodine Marek. Današnjem svečanom ispraćaju prvog leta Air Srbije za Kinu prisustuje naravno i ambasadorka Narodne republike Kine u Srbiji, njena ekscelencija, gospođa Chen Bo. Izvolite. Poštovana predsednice vlade, Ana Brnabić, poštovani ministri, poštovani direktore, gospodine Marek, dragi prijatelji, otvaranje direktnog leta ima veliki značaj za razvoj odnosa naše dve zemlje. Pre pet meseci vratila sam se iz Kine u Srbiju prvim direktnim letom Hainan Airlines Peking Beograda. Od tada svi od nas očekujemo i da će Air Srbija direktno leteti za Kinu do kraja ove godine. Baš mi je drago što je ovaj cilj danas postignut zahvaljujući naporima svim prijateljima. Tako je. Čestitam svima. I prvi most koji je izgradila kineska kompanija u Srbiji dobio je ime po velikom srpskom naučniku Mihajlu Pupinu, čim je započela veoma uspešna saradnja naše dve strane u oblasti infrastrukture. Sigurna sam da će i avion za Kinu sa likom Pupina, može i sa Nikola Tesla, donoti nove mogućnosti, nove šanse za našu saradnju u svim oblastima. A Air Srbija je bio junak naše zajedničke borbe protiv pandemije. Uverena sam da će i danas Air Srbija biti pionir našeg zajedničkog truda za ekonomski rast. Još jednom čestitam svima i svim putnicima i članovima posade. Želim srećan put i Kina vas čeka. Hvala. Hvala, vaša ekscelencija. Sa nama je danas i premijerka Srbije, gospođa Ana Brnabić. Izvolite. Dobar dan svima. Drago mi je što sam danas ovde sa vama. Izvinite zbog moga glasa. Da vam kažem, onako ljudski ubi me neki vrtički virus. Ali sam danas morala da budem ovde zato što je zaista veliki i važan dan i za našeg nacionalnog avioprevoznika Air Srbije, koju još jednom čestitam danas, ali takođe i koju želim da zahvalim za sve što rade i što su uradili za našu zemlju i za naš narod, našu
ekonomiju, ali naš zdravstveni sistem, kao što i njena ekscelencija ambasadorka Čembo rekla, zaista Air Srbija bila jedan od najvećih heroja uz naše zdravstvene radnike pandemije, borbe protiv pandemije koronavirusa i uz našeg najvećeg partnera u tom trenutku i najsigurnijeg, najpouzdanijeg partnera Narodnu Republiku Kinu. Dakle, da nije bilo Narodne Republike Kine, ali Air Srbije, nisam sigurna kako bi i koliko uspešno se mi borili protiv koronavirusa i hvala vam što nastavljate ovu borbu, a hvala i vama, vaša ekscelencijo, što nastavljamo ovo partnerstvo u svakom svom segmentu. Poštovani ministre, hvala vama što ste danas ovde sa nama, dragi gosti. Dakle, danas, kao što smo čuli, nakon dve decenije ili više od dve decenije, Air Srbija ponovo započinje ili nova Air Srbija prvi put započinje svoj direktni let sa Narodnom Republikom Kinom, sa gradom Tianjin, ali ono što je važno u stvari da je to praktično direktni let sa Pekingom, zato što je sa aerodroma Tianjin do Pekinga brzim vozom potrebno 30 minuta. Tianjin sam po sebi, ja sam jutros to gledala, je neverovatan grad. Dakle, mi ne znamo, nažalost, toliko mnogo o Narodnoj Republici Kini, ali kada pogledate da je to 20. najveći grad na svetu sa 13,5 miliona ljudi, da je jedan od najvažnijih ekonomskih, administrativnih, kulturnih, privrednih čvorišta Narodne Republike Kine, da je jedno od najvećih luka Narodne Republike Kine, ali takođe i da je grad koji je samo u 2021. godini imao BDP od neverovatnih 224 milijarde dolara. Onda govori i samo to o tome koliko je važno, pa da i daleko od Pekinga. Ali u stvari je grad koji povezuje ili je povezan sa Pekingom, 122 km od Pekinga, povezan kao i svi gradovi u Narodnoj Republici Kini, praktično brzim vozom, tako da od aerodroma Tianjin do Pekinga stižete za 30 minuta vozom. Kao što smo čuli, i Hainan Airlines, kineski avioprevoznik, od jula ove godine ima takođe direktne letove, tako da ćemo ovim imati i Hainan Airlines i našeg nacionalnog avioprevoznika Air Srbiju. Svakako sam uverena da će ovaj let dodatno ojačati i naše privredne veze sa Narodnom Republikom Kinom, da će dovesti dodatno još veći broj investitora iz Narodne Republike Kine u Republiku Srbiju, da će takođe nakon pandemije i nakon što su ukinu restriktivne mere u Narodnoj Republici Kini, dovesti ne samo onaj broj turista iz Narodne Republike Kine koji smo imali pre pandemije 2019. godine, već nadam se i mnogo, mnogo više, da će dodatno unaprediti našu međuljudsku saradnju i povezanost i ono što je nama posebno važno sada i sa Kulturnim centrom Narodne Republike Kine u Beogradu, u Srbiji i sa našim Kulturnim centrom u Pekingu, u Narodnoj Republici Kini, da će doprineti još boljoj i bližoj kulturnoj saradnji između naše dve zemlje i naša dva naroda. Kada pričamo o turističkoj saradnji, pre pandemije 2019. godine, najveći broj dolazaka turista u Republiku Srbiju, stranih turista, je bilo iz Narodne Republike Kine i to čak 145.000 sa ostvarenih 268.500 noćenja. Te 2019. godine Kina je bila na prvom mestu po broju stranih turista koji su posjetili Srbiju. Tome je doprineo let kompanije Hainan Airlines, ali tome je takođe doprinela u mnogome činjenica da je Srbija bila prva zemlja u regionu centralne i jugoistočne Evrope koja je sa Narodnom Republikom Kinom potpisala sporazum o ukidanju viza. Sada, nakon pandemije, kada se završe restriktivne mere, kada imamo i dalje sporazum o ukidanju viza, kada imamo čak dva nedeljno leta
možete da zamislite koji je to turistički potencijal. I ja ovde vidim i ljudi iz našeg turističkog sektora i turistička organizacija Beograda i turistička organizacija Srbije i molim vas da se već sada u potpunosti spremimo da taj potencijal ostvarimo. Što se tiče privredne razmene, ono što je nama izuzetno važno, mi smo u 2021. godini premašili robnu razmenu u visini od 5 milijardi dolara. Prvi put naš izvoz u Narodnu republiku Kinu je dostigao skoro milijardu dolara. Tokom poslednjih 10 godina izvoz Srbije u Narodnu republiku Kinu je povećan čak 152 puta. A samo u protekle 3 godine, dakle gledamo vremenski period 2019. do 2021. godina, je tripliran. Ono što vidimo kao podatke iz prvih 10 meseci, dakle zaključno sa oktobrom 2022. ove godine, je čak više ohrabrujuće od toga. Mi smo u prvih 10 meseci dostigli nivo ukupne robne razmene iz praktično iz 2021. godine, a naš izvoz u Narodnu republiku Kinu je već u prvih 10 meseci prevazišao brojke iz 2021. godine. I ono što je nama sada apsolutni prioritet na kraju krajeva i nakon uvođenja ovog leta, to je sporazum o slobodnoj trgovini. To je potpuni prioritet Vlade Republike Srbije u daljim odnosima s Narodnom Republikom Kinom. Kada je predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić pričao o tome na sastanku sa predsednikom Narodne Republike Kine Xi Jinpingom, ja sam tada rekla, neverovatno je da naša Srbija sa takvom svetskom silom kao što je Narodna Republika Kina priča o sporazumu o slobodnoj trgovini. Ja sam zahvalna predsedniku Aleksandru Vučiću, ali predsedniku Xiju zbog toga. I onoga dana kada mi budemo potpisali sporazum o slobodnoj trgovini sa Narodnom Republikom Kinom za našu privredu, nebo je sama granica dalje. Dakle, plasma naših proizvoda na moćno tržište Narodne Republike Kine je nešto što će nama otvoriti takve mogućnosti i takva vrata da će naša ekonomija to osetiti u istom tom trenutku. Dakle, bukvalno u danima, u nedeljama, u mesecima nakon toga. Ja želim još jednom da se zahvalim Narodnoj Republici Kini i ambasadorki Chen Bo na svemu što smo postigli zajedno, na svemu što je i Narodna Republika Kina uradila za Republiku Srbiju u svim oblastima saradnje. Želim da kažem da je Republika Srbije u ovim izazovnim vremenima iskreno i otvoreno ponosna na naše strateško partnerstvo i čelično prijateljstvo sa Narodnom Republikom Kinom i želim da kažem da je i simbolično ovaj današnji dan i početak ovog leta Air Srbije, direktnog leta od Beograda do Tianjina, pokazatelj ovoga i pokazatelj da su tek dobre i velike stvari pred nama. Hvala vam mnogo i srećno i živela naša Srbija. Hvala premijerki. Zbog predstojećeg leta ograničeni smo malo sa vremenom. Sada naravno sledi pitanje ukoliko imate da postavite našim cenjenim gostima. Samo budite. Mikrofon, izvinjam se, hvala. Dobar dan, kolege. Ja ću prvo zamoliti da krenemo sa pitanjima na temu. Evo, kolega se javio, izvolite. Samo se predstavite i recite za koga je pitanje. Mikrofon, kolege, ako može, za novinare. Luka Popović, ex-Aviation News. I have a question for Mr. Marek. Do you have any plans to conclude a codeshare partnership with a Chinese carrier so you can improve connectivity within China? And how do you see the development of your operations in China in the future and Asia as well?
Thank you for the question. We are in a final conclusion of the co-chair agreement with Air China, which we used to already have in the past, and it was suspended during the COVID. And that co-chair is in a final stage of implementation. We are also in a close discussion with the Hainan Airlines and with a couple of other airlines to unlock also the beyond connectivity from the Tianjin, not only within the China, but also on the international sectors. Dakle, sa Air Kinom imamo dakle, taj dogovor da nastavimo saradnju. Takođe, pošto je došlo usled pandemije virusa COVID do prekida radova, odnosno saradnje, ali smo takođe i u pregovorima sa Hainan Airlines i sa drugim kompanijama dakle, da uspostavimo veze i naravno sa Tianjinom. Hvala koleginice. Da li imamo još pitanja na temu? Evo, kolega Zoran, izvolite. Zoran Slepčević, Radio Televizija Srbije. Pitanje prvo za gospodina Mareka. Da li očekujete interesovanje za ovu liniju kao u slučaju sa letom za New York da se između ostalog interesuju i putnici iz regiona? To je pitanje na temu, a za premijerku pitanje u vezi sa dešavanjem koje smo imali sinoć na teritoriji Kosova i Metohije. Da li ste u kontaktu sa Briselom, sa kvorom? Da li imamo neke reakcije s obzirom da je gospodin Petković najavio da se razmatra opcija da se pošalje 1000 pripadnika bezbednostnih mera Srbije na Kosovo i Metohiju? Da, koliko je ozbiljno razmatranje te odluke s obzirom da imamo i Veljinu reakciju koji je rekao da je to ozbiljna pretnja? Hvala. Mr. Mark, please. Thank you for a question. So at the moment, because we have only one weekly flight, so the connectivity is limited. But however, as soon as the COVID lifted measures will allow us to grow our number of the flights to China, not only to Tianjin, but also to other destinations, obviously we would like to connect as much as and be the gateway for the whole region, not only from the region to the China, but especially open the whole gateway via the Balkan for the Chinese tourists via Belgrade. Dakle, na ovo pitanje, prvo pitanje koje ste postavili, trenutno naravno postoji samo jedan let nedeljno, ali naravno kada dođe do popuštanja mera, odnosno kada se situacija sa virusom COVID bude popravila, povećat će se i broj letova. Nadamo se takođe da se poveže i sam region sa Kinom, a ne samo i ovaj region, naravno šire gledano balkanski region za sve letove ka Kini i za turisti iz Kine. Hvala, premijerka, izvolite. Dobro, ja ću samo na temu još jednu stvar da dodam. Dakle, zaista sam izuzetno ponosna zato što zahvaljujući našoj Air Srbiji mi jesmo pravo čvorište ovog dela Evrope. Kad tu mislim, ne mislim samo na Zapadni Balkan, ovaj region, jugoistočnu Evropu, već zaista mislim na centralnu jugoistočnu Evropu, vazdušno čvorište centralne i jugoistočne Evrope, zato što smo postigli da kao zemlja, zahvaljujući našem nacionalnom avioprevozniku Air Srbiji, da smo praktično konektovani sa svakim evropskim centrom, pa i manjim gradovima na evropskom kontinentu, da tokom 2023. godine uvodimo više od 20 novih letova u okviru Evrope, ali takođe i da smo jedna od retkih zemalja koja, pored toga, ima i direktne letove sa Sjedinjenim Američkim Državama, za sada sa Njujorkom, uskoro i sa Čikagom, a takođe i direktne letove sa Narodnom Republikom Kinom. To je naše zaista ogromno bogatstvo i srećna sam sa postignutim stepenom saradnje između Air Srbije i Wansi Airports, dakle kompanije koja upravlja našim aerodrom, zato što onda na pravi način oni dalje grade i jačaju i naš aerodrom i Srbiju kao centar vazdušnog saobraćaja ovog dela Evrope i našeg nacionalnog avioprevoznika. Tako da je ta sinergija nešto što nama zaista donosi mnogo toga dobrog. E sad o onim temama koje su mnogo teže i tu, izvinite, možda ću malo produžiti moj odgovor, možda će biti malo duži, zato što je izuzetno važan. I daću vam taj kontrast na prvo mesto. To je kontrast gde vi danas imate ovakav dan,
u svakom smislu prelep dan, nešto na čemu smo radili duže od 2 godine, uvođenje direktnog leta našeg avioprevoznika Air Srbije sa Narodnom republikom Kinom, sa Tianjinom, odnosno sa Pekingom, jedna velika i važna stvar u svakom smislu i za povezanost Republike Srbije, za povezanost Evrope sa Narodnom republikom Kinom i obratno Narodne republike Kine sa Evropom, za privredu, za dodatni ekonomski rast i razvoj, za dodatna radna mesta, za dodatno povećanje, kontinuirano povećanje i plata, a samim tim i penzije u Republici Srbiji. Imate prelep dan koji pokazuje koliko ste radili, kako ste dobro danas pozicionirani i koliko potencijala imate za budućnost. Imali ste jučerašnji dan kada je predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić otvarao tehnološki centar američke kompanije, najinovativnije kompanije na svetu, Rivian, u Beogradu, nešto takođe na čemu smo radili pa skoro 2 godine, zašto smo se borili, ali možete reći nešto na čemu smo radili praktično 7 godina, od kad smo krenuli da menjamo našu ekonomiju tako da bude bazirana na znanju i inovacijama, uveli programiranje u škole, podigli kapacitete naših tehničkih fakulteta, pokazali da smo destinacija za istraživačke razvojne kompanije, inovacije, savremene tehnologije i sve ostalo. Dakle, sve što radimo, radimo kao zemlja ne 21. nego 22. veka. I onda imate situaciju da vas neko u Prištini, Albin Kurti, vrati ne u 19. nego u 18. veka. I uvek imamo tu šizofreniju između toga da se borimo za ekonomiju budućnosti i da to uspevamo i da imamo radna mesta i da imamo investitore, da imamo sve više naših mladih koji se vraćaju iz dijaspore u Srbiju, da imamo sve više stranaca koji dolaze u Srbiju da rade, da imamo sve više razvojnih inovacionih kompanija koje brže vode Srbiju napred i brže podižu naš standard, plati penzije i toga da vas stalno i sada već svakodnevno neko vraća u 18. i 19. vek. I mislim da je sve što Albin Kurti u ovom trenutku radi opasnost ne samo za Srbe, nego i za Albance, za čitavu Evropu i da to jeste politika 19. veka. Izvinite, dajte mi vode malo. I iskreno, to je onako nekako da budete potpuno očajni zbog takve stvari. Izuzetno sam zabrinuta. Teško je bilo spavati sinoć. Albin Kurti nas je sve nas, i Srbe i Albance, sve nas, doveo na samu ivicu rata. Ali nije to Albin Kurti uradio sam. Imamo jedno potpuno ignorantsko ponašanje partnera i u Evropskoj uniji koji ne reaguju ili reaguju kada zaista dogori do nokata. Imate KFOR i EULEX koji ne rade svoj posao ne samo prema Briselskom sporazumu, nego i prema Kumanovskom sporazumu. Ne rade svoj posao. Oni ne štite Srbe na Kosovo i Metohiji. Ni južno od Ibra, ni na severu Kosova i Metohije. Mi sada već svakodnevno vidimo kršenje Kumanovskog sporazuma i naravno kršenje Briselskog sporazuma. I zbog toga smo mi veoma blizu tome i verujem da će čak i tokom današnjeg dana predsednik Aleksandar Vučić dati više informacija o tome i o njegovim današnjim sastancima, mnogobrojnim, da prema rezoluciji 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija zatražimo povratak naših snaga na teritoriju Kosova i Metohije.
zato što KFOR ne radi svoj posao i zato što Srbi na Kosovu i Metohiji ne mogu da se osjećaju bezbedno. Oni su tamo fizički, životno ugroženi, uključujući i decu u vrtićima. I o tome Petar Petković, sinoć, jako dobro pričao. Kada vi imate KFOR, KFOR i do zuba naoružene specijalne snage Prištine, Rosu, da upadaju u vrtić dok deca spavaju, pa zamislite da je vaše dete u tom vrtiću. Pa neka zamisli taj KFOR i neka zamisli ti ljudi u Prištini kako bi bilo da njihova deca idu u taj vrtić i da su tamo popodne da spavaju dok neko do zuba naoružan upada u taj vrtić. Jel radi neko nešto? Ne, apsolutno niko ne radi ništa. Dakle, mi smo dovedeni na ivicu oružanih sukoba. Doveo nas je jedan neodgovorni pojedinac, predsjednik Aleksandar Vučić, je preko 10 puta govorio o tome. Ljudi, doći će do toga. Dakle, taj čovek rizikuje svaki dan. Podiže temperaturu. Svaki dan dovodi do određene nestabilnosti. Dovoljna je samo iskra. Ja zaista ne mogu da razumem. Iskreno ne mogu da razumem ni partnera u Evropskoj uniji, ne mogu da razumem ni NATO, ni KFOR, ne mogu da razumem EOLEX, jer na teritoriji Kosova i Metohije, koje je u ovom trenutku vođena privremenim institucijama Prištine, niti imate vladavinu prava, niti imate osnovna ljudska prava obezbeđena, niti to kontroliše, niti neko obezbeđuje da se Srbi, ali i ostali nealbanci na teritoriji Kosova i Metohije na bilo koji način osjećaju bazično bezbednima. I to je jedna ogromna katastrofa. Srbija samo želi mir. To je očigledno. Ljudi, evo samo u ova 2 dana. Imate ovi događaj danas, imate juče događaj predsjednika Aleksandra Vučića, otvaranje Rivijana. Šta radi sve to vreme Albin Kurti? Otima vino od neke nesrećne srpske porodice na jugu Kosova i Metohije. Šta hoćete da mi kažete? Da tamo radi, da je tamo vladavina prava takva da svi poštuju red i zakone? Sve da nisu poštovali, postoji način. A šta Albin Kurti rizikuje? Je li ima neki investitor koji će da ode odande? Ne, zato što nema tamo investitora. Je li ima neko radno mesto koje će da izgubi? Ne, zato što tamo nezaposlenost jeste na istorijskom maksimumu. Imate istorijski, verovatno u Evropi i svetu, najveću nezaposlenost. Je li rizikuje neki ekonomski rast? Ne. Je li rizikuje neku perspektivu za budućnost? Ne. To je jedina teritorija na čitavom evropskom kontinentu koja je sa restrikcijama struje počela u avgustu. Njegova jedina politika je da izazove sukobe. To je njegov jedini alibi. Da ljudi tamo, Albanci pre svega, ne bi pitali, a zašto mi živimo ovako? Ali on time rizikuje sudbinu Srba, Albanaca, ovog dela Evrope, čitavog zapadnog Balkana, pa i šire. I svi gromoglasno ćute. I meni je to neverovatno. Ali da, svakako mislim da u ovom trenutku prema rezoluciji Saveta bezbednosti 1244 Ujedinjenih nacija mi imamo pravo, imamo svu nameru da uputimo zahtev da se određeni broj naših trupa vrati tamo, jer ako KFOR ne može da obezbedi sigurnost i ne može da obezbedi mir, mi želimo da se borimo samo isključivo za mir, stabilnost i sigurnost. Mi imamo mnogo toga da izgubimo. Nemojte da se igrate ni sa životima ljudi, nemojte da se igrate sa perspektivom Srbije za koju smo toliko naporno radili. Hvala. Imamo vremena za još jedno pitanje. Evo, kolega, u poslednjem redu, izvolite. Dušan. Čujete? Miloš Đošić. Dušan, kaže Nikolić. Aha. Ko će prvi? Kolega se prvi javio, tako da ja bih njemu prepustila.
Miloš Đošić, televizija N1. Imam pitanja za premijerku, pokušaću kratko da kažem. Dakle, govorili ste o očekivanjima od sporazuma o slobodnoj trgovini sa Kinom. Mogu li naši privrednici da budu u problemu, jer sada treba da konkurišu robi koje će dolaziti iz Kine? I još jedno pitanje. Predsednik je nedavno govorio o javnim preduzećima i rekao je da su to bile stranačke prćije i da im je potrebno stručno rukovodstvo. Da li će se nešto promeniti u javnim preduzećima i ko je, ako možda vam kažete, direktor PIO fonda? Hvala. Danas radite ili ste se i danas samo ugasili? Mislim da znam, da odgovaram za vaš program ili... Da, danas radite. Nije vas vlasnik ugasio. Ja želim da vam se zahvalim pre svega na toj kampanji. Bilo je previše stvari ovih dana, želela sam da reagujem, ali zaista nisam stigla. Kampanju koju ste pokrenuli na dan kada je bio summit Zapadni Balkan Evropska unija u Tirani. Izuzetno važan događaj za Republiku Srbiju i za političku stabilnost. Ne znam šta je bila namera, da se skrene pažnja, valjda se toga, ili da se oteža dodatno Srbiji. Je pokazala, i vi ste pokazali, vaš medij i ovi drugi mediji koji učestvuju u toj kampanji, koji ima istog vlasnika, da u Srbiji postoji sloboda medija i hvala vam na tome. Jeste se vi samo ugasili i rekli ovako bi izgledalo da ne postoji sloboda medija. Ovako izgleda Srbija bez slobodnih medija. Što znači da kada ste odlučili ponovo da radite, da, jeli, u Srbiji postoji sloboda medija. Tako da ja vas molim da se dogovorimo da, znači, jedino valjda kada se vi uglasite, tada ne postoji sloboda medija i to se samo ugasite. Nema veze, mislim da to malo nekorektno prema vašim kolegama iz televizije kao što je Euronews, Insider i mnogim drugima, ali je dobro što kada ste se upalili, valjda smo svi shvatili da ipak postoji sloboda medija u Srbiji, kao što je postojala i dan pre toga. Tako da, dobro, postoji sloboda medija i hvala vam zato što ste nikada jasnije to obrazložili svojom kampanjom. Sad ću reći oko sporazuma o slobodnoj trgovini sa Narodnom Republikom Kinom. Kao što sam rekla, dakle, u poslednjih 10 godina naš izvoz u Narodnu Republiku Kinu je porastao 152 puta. Poslednje 3 godine se triplirao. Tako da ja verujem u konkurentnost naše privrede, i verujem da sa sporazumom o slobodnoj trgovini mi to možemo da podignemo još puta 152, najmanje. Ja takođe verujem u principe otvorene privrede. I verujem da kada imate otvorenu privredu, da domaća preduzeća postaju sve konkurentnija. Kada imate mere protekcionizma, kao što sada neke zemlje imaju prema Narodnoj Republici Kini, zato što ne mogu da se takmiče sa njihovim kompanijama, da to onda dodatno podriva konkurentnost njihovih preduzeća i njihove ekonomije. Tako da se ja radujem slobodnom takmičenju. Ja mislim da je to dobro za našu privredu, mislim da je to dobro za našu ekonomiju i ja takođe mislim da će to privući i dodatne strane investitore iz Evrope, drugih zemalja Evropske unije, Sjedinjenih Američkih Država, svuda iz sveta, u Republiku Srbiju, kako bi proizvodili i kako bi, zahvaljujući sporazumu o slobodnoj trgovini sa Narodnom Republikom Kinom, plasirali svoje proizvode u Kinu. Tako da ja tu ne vidim apsolutno ništa loše. Mi ćemo koliko god možemo kao vlada nastaviti da podržavamo domaća preduzeća, njihovo ulaganje i u opremu, u veću produktivnost, u bolju konkurentnost i ja verujem da će oni moći da se takmiče sa najboljima kao što imamo u ovom trenutku kompanije koje su sposobne da se takmiče sa najboljima i u Evropi i u Americi, ali i u Kini. Što se tiče direktora PIO fonda, verujte, u ovom trenutku ne znam. Mislim, ne znam kakvo vam je to pitanje za predsjednika vlade. U svim ovim okolnostima na ovakav dan zaista ne mogu da razumem vaše prioritete, ali u redu. Što se tiče javnih preduzeća, dakle, javna preduzeća
su nešto što je, kao što je predsednik Republike Srbije rekao, posebno u energetskom sektoru, nešto što će morati značajno da se reformiše. To je nešto što je bilo i jeste veliki problem za konkurentnost naše privrede, zato što su ona subvencionisana, zato što su ona zaštićena, zato što preko njih u velikoj meri takođe čuvamo socijalni mir. Tu smo trebali ranije nešto da uradimo, borili smo se sa nekim drugim stvarima, sa nekim drugim prioritetima, sa podizanjem ekonomije, podizanjem zaposlenosti, smanjivanjem nezaposlenosti, podizanjem plata i penzija, na kraju krajeva sa jačanjem upravo tog PIO fonda. Znate, pre 10 godina je država morala u PIO fond da uplaćuje 42%. U PIO fond je išlo direktno iz budžeta Republike Srbije zato što nije bilo privrede. Nije bio stabilan održiv mehanizam, sistem. Ove godine je to 11%. Tako da, znate kako, kako god i kogod je direktor, nisam opet sigurno kako se vi fokusirate na prioritete, zato što je važna suština. Kako taj PIO fond radi, a kako PIO fond radi najviše važi ili zavisi od toga kako radi privreda i kako se taj PIO fond puni, pa ta sam tako ponosna i na te uspehe koje smo postigli, ali imamo još mnogo, mnogo toga da uradimo. Hvala, premijerka. Izjave za medije su završene. Dajem reč Dušici. Kolega, izvinjavam se, izjave za medije su završene. Mislim da je premijerka izgubila glas, imajte obzira. To su ovi mediji koji nisu slobodni, tako da pustite, oni su naši. U skladu sa rezolucijom 1244. Sve što je u skladu sa rezolucijom 1244, za koju su svi glasali i koje je važeći dokument. Dakle, verujem da kada budemo zahtevali to, koliko godina od usvajanja rezolucije 1244, da ćemo, naravno, oberučke će svi prihvatiti, svi oni koji stoje i pozivaju sve zemlje na svetu da se pridržavaju svih rezolucija Saveta bezbednosti kako bi imali obezbeđene principe međunarodnog prava i kako bi rekli mir u svetu. Ako mi dozvoljavate, dajem Dušici reč. Dušici, izvolite. Da. Hvala, naravno, svim našim govornicima. Avion sa likom Mihajla Pupina je parkiran ovde na pisti. Moći ćete da ga fotografišete i obiđete, ali najpre molim predsednicu vlade, njenu ekselenciju i ministre sa predstavnicima Air Srbije da obiđu ovaj avion. Nakon toga sledi koktel. Aktuelno uživo izbjeglice apelujemo protiv terorizma barikade politički ugled mini Schengen stoličenje investicija saobraćaj domaće genijalna rešenja pobeda ključne poruke iz crvene zone tri pucnja dobro su iz Njujorka za Tanjug za Tanjug iz Prištine Tanjug na Bledskom strateškom forumu iz Praga za Tanjug iz Bukurešta za Tanjug Tanjug u Cirihu tačno Tanjug Tanjug aplikacija. Prvi saznajte najtačnije informacije. Besplatno na Google i App Store-u. Oh.
sada i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Besplatno. Gledajte šta želite, kada želite i gde želite. K1, Kazbuka, TV Doktor i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Dostupno na Google Playu i na Apple Storeu.